Ja sam se u Rudni Bakra vratio 90. godine i do dana današnjeg sam ovde. Postavlja se sad pitanje i šta je ovde rađeno, ili da li je to, ja ne smatram da je to moje, da kažem lično, moja zasluga, ali hteo bih da istaknem da poznato je da je 2003. Rudni Bakra ušao u proces privatizacije, zna se šta se dešavalo, ali imovinsko-pravni odnosi tada u to vreme nisu bili regulisani. Rudni Bakra u samom Majdanpeku izgradio, možete reći, preko 95% objekata, što stanova, što druge vrste. I normalno, sve to ranije bila društvena svojina i tako smo bili zatečeni, ali uspeli smo u zadnjih godina da potpuno ili 95% sredimo imovinsko-pravno stanje, a to znači da su svi objekti koji su unutar Rudnika Bakra su uknjiženi u katastar nepokretnosti, znači se tačno koja je naša svojina, svugde to oblik društvena i na kojim se parcelama to nalazi. Raščistili smo odnose imovinsko-pravne u samom gradu, što se tiče objekata ili takozvanog poslovnog prostora, i to je veoma značajno za dalji rad ne samo u Rudniku Bakra. Zna se koliko je ta sada kapital vredan. Meni, pošto sam radio na pitanjima otkupa stana od početka, hteo bih da kažem da je prilikom, odnosno predonošenja zakona o stanovanju, Rudni Bakra imao odnosno dva stava. To je prvo da ne treba prodati stanove i da odluku o prodaji donosi preduzeće, a ne sve. Jer u to vreme je procenjeno da stambeni fond Rudnika Bakra Majdanpek vredi 62 miliona dolara, što predstavlja značajan kapital. Njega sada normalno nema. A mogu da kažem da posle svega ovoga ja smo prodali skoro 3000 stanova, da je to nemerljivo sa tom cifrom koje smo sredstva dobili. No, država je odlučila da reši pitanje održavanja i jedini izlaz u to vreme je bio takav da se to proda i da sami vlasnici misle o svom tekućem investicijom održavanju, odnosno da snose troškove. Kroz ceo moj radni vek bilo je i što se tiče rada, pa i dok sam radio u neposrednoj proizvodnji, bilo je tako, mene je posebno fascinirao odnos tih zaposlenih ljudi, a te kasnije sam zaključio da to je proizašlo iz toga, saznajući šta se sve dešavalo posle 45. u Majdanpeku 50. godina nije skoro niko radio. Veoma, veoma mali broj. Ljudi su se hranili i opstali zahvaljujući te nekim malim površinama koje su ovim našim brdima bile. A kad je krenuo Rudni Bakra Majdanpek, krenulo je i zapošljavanje, pa je normalno i standard porasao, pa su došli stanovi i tako dalje. I mislim da taj entuzijazam, volja, želja, nikad ne pitajući za vreme i da li će to biti plaćeno ili ne, proizlazi upravo iz toga, jer su videli šta znači teško, a došli su u jednu sasvim lepu, finu, i mislim da su mnogi pričali o tome, ne samo povod ovoga 50. godišnjice od zvaničnog početka rada rudnika, nego i drugim prilikama, šta se radniku rudnika sve nudilo, ne znam, 13. plata u toku godine,
korištenje godišnjih odmora, subvencioniranje, organizovan odlazak za one koje normalno su hteli da koriste. Kad smo kod tih godišnjih odmora, želio bih da spomenem da razmatrajući i sagledavajući koliko radnika koristi godišnji odmor, videli smo da jedan veliki broj uopšte ne koristi, odnosno ne odlazi na more, u banje i tako dalje. I tu su ostala značajna sredstva koja su bila namenjena. Onda je došlo do ideje da se formira jedna zajednica za odmor i rekreaciju radnika. Upravo ta zajednica za odmor i rekreaciju radnika je omogućila da normalno uz angažovanje i dodatnih sredstava rudnika bakra Majdanpek, negde oko 30 miliona, onda hidroelektrane Đerdap, izgrađen je hotel Lepenski vir. Želi smo, znači, svi u opštini da iskoristimo taj Dunav, ali recimo tamo negde 78. godine, ja sam bio predsednik Skupštine samoupravne interesne zajednice osnovno obrazovanje. Mi smo doneli odluku da u jednoj školskoj godini za učenika osnovnih škola na celom području opštine bude besplatno, odnosno da samoupravna interesna zajednica podnese trošak kupovine svih potrebnih knjiga. To do tada mislim da u Srbiji nije bilo. Mogu da kažem da i lično sam imao zamerke nekih odgovornih ljudi, pre svega inženjera, koji su smatrali ne da to nije dobro, nego da oni imaju sredstva, da oni mogu da to obezbede. Ali mi smo hteli da, eto, taj mladi naraštaj ne oseti tu nikakvu socijalnu razliku, već da budu svi podjednaki. Eto, to bi bilo iz tog mog radnog i političkog angažovanja. Kao predsednik opštine, samo bi jednu stvar istakao, ne mojom zaslugom, ali od 80. do 90. računajući i pripremu za projektovanje i samo projektovanje, izgrađeno je 386 stanova. U to vreme po prvi put stanove su počele da rade i neke druge firme. Zlatara Majdanpek, dve stambene jedinice, fabrika cevi i jedno stambene jedinice. Što je u to vreme znatno ublažilo na nedostatak stambenog prostora, pre svega za te mlade ljude koji rade u svim tim pogonima. Sve drugo je proizlašao i sve što je izgrađeno, a bilo je tu i veoma velikih objekata značajnih za život u samom Majdanpeku. Izgrađena je ta trafostanica 3, izgrađena nova kotlarnica za snabdevanje, odnosno grejanje ne samo donjeg dela, već gornjeg dela grada. To su bile jako velike investicije i mnogobojne druge, i završit ću time da nekako u celom tom periodu mislim da i rukovodna struktura, pre svega rudnika, a i politička, imali su jedan ustaljeni red razgovora, dogovora, pripreme šta će se, da li nešto može da se radi ili izgradi ili ne može. A kad je, da tako kažem, odluka pala, onda nije bio nikakav problem da se određeni objekat izgradi. Tako je bilo i kod medicine rada, izgradnje nove pošte i tako dalje, tako. Eto, to bi bilo najkraće iz onoga što sam ja doživao, proveo, radeći 40 godina u rudniku bakra Majdanpeka. Pa meni je ostalo u sećanju i rad u oblasti informisanja, odnosno
Poznato je da radio MDP počeo tamo 70. godina sa 100 vati, ali kasnije i lično sam učestvovao. Namera je bila da se poveća snaga UKT predajnika na 2 kW. U međuvremenu je rađen novi antenski sud za srednji talas. A pošto smo imali interesnu zajednicu informisanja, ocenjeno je da sve to što imamo je nedovoljno i da treba formirati, odnosno imati neki list. I tako se od te ideje započelo, ne bi ulazio ko ima obavezu, ali spomenut ću da smo tada u to vreme Caleta Stojanovića angažovali da nam nađe negde u Srbiji neku opremu za tu štampariju. Niti smo znali koja oprema treba i ne. Dali smo mu nekog fiću starog, on je išao po celoj Srbiji negde gde je to sve nalazio. I nismo imali drugo rešenje poslovnog prostora, već smo tu štampariju smestili u osnovnoj školi 12. septembar. I sećam se da, mi mislim da je tačno, da smo prvi broj majdanpečkih novina je izdat povodom dana oslobođenja 12. septembra, ja mislim 74. godine. Normalno, pošto je radio televizija Majdanpek delala prostor sa tada opštinskim komitetom, Srpskim savezom, sindikatom, u kasnijem prevedu, pošto je stvoren novi prostor za rad političke organizacije, onda je to oslobođeno za rad radio televizije. Pa, opremu koju smo imali u početku, i to je neka oprema koja je bila u rudniku, ona nije zadovoljavala potrebe, pa i televizije, jer imali smo i stalnog dopisnika, Moždara Petrovića, koji je u prvo vreme radio, onda normalno došla je nova tehnika, pa ne znam, u boji, pa je kupovana nova kamera, onda posle izvesnog vremena i ta kamera je bila zastarela. Sećam se jednog savjetovanja u Donjem Milanovcu, Lepenskom viru, kad su bili svi ti dopisnici i dopisnik iz Kragujevca, kaže, pa dajte, vidite, pokušajte, nađite tu novu, ne znam koji sistem, beta sistem, ne znam, u to vreme, a koštalo je dosta i trebalo je obezbediti u to vreme devizna sredstva. Evo i Kragujevac nije, ali vidite, oni su smogli snage, pronašli su neka sredstva, vidite, i ovo obezbediti. Mi smo hteli još savremeniju normalnu opremu i ponešto je nabavljeno. Ja sad više ne sećam da li ta nova kamera ili nije, ali normalno tada u to vreme devizna sredstva imao samo rudni bakar i tu jedino je bilo moguće. Trudili smo se ovako, da kažem, ne samo mi iz političkog života tada u to vreme, nego i rukovodioci najvećih firmi, rudnika pre svega, da učinimo nešto na tom poboljšanju uslova. Bila je recimo ideja da se radio televizija potpuno pomeri odatle, naći neki drugi prostor, samo da kažem, bilo je u planu da gde je sadašnji, iza školskog centra, gde je spomenik, tu je trebalo izgraditi jednu posebnu zgradu za radio, televiziju, tu je trebalo da bude muzej, taj projekat nikada nije završen. A da se ova postojeća zgrada gde je sad radio televizija da šumarstvu, jer smo im bili srušili u celu zgradu i bili smo obavezni to nadoknadimo, ali eto, nije došlo do toga. Ostala je televizija tu gde je, sa tim povećanim prostorom. Međutim, ja, prateći sve ta sredstva, posebno, mi smo znali u početku da radio televizija ne može mnogo da opstane. Nije to sredstvo koje i sam grad nije po veličini takav, struktura privrede je takva kakva je. Teško je, i to se vidi i danas, da kad nemamo organizovan sistem finansiranja, onda ne može ta sredstva ne da obstaju. Bez obzira što će neko da kaže možda da ne treba. Mislim da nikada nije dovoljno informisanja, pogotovo onog blagovremenog, tačnog, potpunog, i da to mnogo znači za, ne samo za građane, nego i za zaposlene. Evo, mi smo u rudniku Bakra
da spomenem i to, posle više godina ponovo izdajemo taj informativni letak gde je na jedan kratak način štavamo radnika o tim nekakvim donetim odlukama, o nekakvim potezima ili o raznim stvarima, ono što može da zainteresuje njega, a ne može drugačije da dobije tu informaciju. Ta interesna zajednica je dugo opstala, normalno do ukidanja. I rekao sam već da smo ta iskustva preneli celoj Srbiji. Sa tim da ja ne znam i nisam raspolagao podatkom ni tada, ni, a ne znam ni sada, da li još to neko radio. Međutim, ona je omogućila da se ova, koliko toliko ova sredstva razviju, da mi smo imali veliki broj zaposlenih u informativnom centru i u štampari i novinara i imali smo normalno sopstveni kadar iz sredine ove. Bio je broj ljudi koji su bili i koji su radili, mislim da je svima to poznato, ali morali smo da angažujemo i novinare sa strane, normalno njima je trebalo obezbediti stambeni prostor i tako dalje. I dobro, to je jedna faza koja je bila, sada smo opet u nekoj, mislim da ocenjem sada u ovom vremenu opet malom nekom pomeranju usponu, nadam se da će i ovaj sporazum ili ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji koje Rudnik Bakra ima i ako se tu na određen način i priključi i Skupština opštine sa sredstvima iz budžeta, da u narednom periodu treba očekivati ovaj još više, odnosno razvoj tog tih sredstava, kako pisanih, tako i ovih drugih. Nedelje 1978. 9. godine radio televizija, ili tada televizija Srbije, vodila jednu akciju milion radija u svakom domu, milion radija u svakom domu televizor. Opština Majdanek na određen način se uključila, ali u to vreme mi smo smatrali da celo područje opštine, rekao sam koliko je ogromno, da nije pokriveno i da ne treba očekivati neke rezultate u toj akciji kada čujnost nije obezbeđena, kada vidljivost nije obezbeđena i tako dalje. I onda sam ja tražio pomoć televizije da se postave pre svega predajnici u određenim delovima opštine. Tako i došlo do realizacije i postavljanja predajnika ili usmerivača kod Jasikova, gde je lokalno stanovništvo, odnosno iz mesnog samodoprinosa, je izgrađen put, postavljena električna energija, izgrađena, odnosno zgrada, a televizija je bila u obavezi samo da dotera opremu. I tako smo mi, mogu da kažem da posle puštanja u rad, nešto kasnije došlo do repetitora jednog u Demelnom lugu, mi smo, ogroman broj ljudi je počelo da redovno plaća radio i televizijsku pretplatu. I u toj akciji, normalno, Majdanpek je bio prvi u Srbiji. Onda. Tu nismo stali, rađen je i repetitor kod Donje Milanovca, Obla, nešto mnogo kasnije Oman i tako dalje. I mogu da kažem da je u znatnom delu veoma nepovoljna konfiguracija terena je bila pokrivena. I eto, kada, teo sam da kažem, se nađu dve strane, a želimo nešto, a ne možemo da plaćamo neku obavezu ako to ne vidimo ili ne čujemo, ali kada padne ovaj dogovor, odnosno kada ima mogućnosti, onda, pa imali smo problema i sa gornjim delom grada, jedno vremene nije mogao da se emite, odnosno nisu hvatali, pa smo izgradili postrojenje na iznad Doma omladine, koje je jedne zime izgorelo, bio je neki požar, i tada u Srbiji nije mogao da se nađe ni jedna oprema. Međutim, zahvaljujući tadašnjem
rukovodio servisne tehnike, mislim da je Vučićević se zvao, odnosno tadašnjem direktoru Radio Televizije Srbije, sad je u penziji, uspeli smo da jedini primerak opreme koja je postala televizija, koju su oni čuvali za, eto tako, možda za neka značajnija mesta, veća mesta, ipak je u sred zime na minus 10, prvo je izbetonirano i onda ugrađena oprema i ljudi u gornjem delu grada su za novu godinu mogli da prate novogodišnji program. Danas smo se na stazi rudnika Bakra Majdanpek sreli i družili sa gospodinom Mihajlom Andraš. Čuli smo još jednu lepu i poučnu priču i nadam se zajedno sa nama i gledaoci uživali u njoj. Pošto je radni dan i pošto znamo da vas čekaju brojne vaše obaveze, ne bismo više da vas zadržavamo, nego vam se zahvaljujemo na vremenu koje ste posvetili gledaocima i nama. Hvala vam. Zahvaljujem se i vama.